U studiju, dakle, Ceca Atić. Sreli smo se na Šabačkom vašaru i ona me javno tamo pred svim gostima prozvala da je jedna od retkih koja nije došla u Grand Magazin. Pa evo, dobar dan, dobrodošla. Ja sam svoje obećanje ispunio. Dobar dan, pozdrav tebi, hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledalce Grand televizije. Da, istina je, ja sam te javno prozvala. Inače, bila sam u Grand Magazinu, ali i neko tebe u emisiji. Evo, ispravljamo tu grešku sad i ja ću odmah da krenem onako sa pitanjima. Dakle, Šabački vašar, mnogo je pevača koji kažu nikad ne bi pevali na vašaru, ali ono što je karakteristika upravo te manifestacije da su najveća imena domaće scene svake godine jedva čekala da dođu u Šabac i da naprave, oni su se čak i takmičili ko će imati više publike. Tako je bilo i ove godine, bilo je mnogo poznatih, ali nekako najviše publike bilo kod tebe i Ere. Pa evo ja sam, mogu reći, zadnjih možda 10 godina na tom vašaru. Nisam bila, korona kada je bila 2020. i 2021. Inače, eto, na istom mestu kod istog gazde većinom je gostovao sa mnom Era, mada su i drugi, Vera Matović, Halid Muslimović, dosta njih. I nekako proverena ekipa i samim tim, svake godine kada sam bila tu, bilo je prepuno. Video si i sam ove godine kako je to bilo. Da, ali u čemu je tajna tog Šabačkog vašara i toga da ljudi onako znaju gde je dobar provod i da dolaze? Je li to možda tajna i u tebi, eto, tih 10 godina, da znaju da praviš dobru atmosferu i da dođu da se onako opusti i da uživaju? Pazi, ja sam, kao što znaš, Šapčanka, u stvari ja sam iz Vladimiraca i to je moja teritorija, to su ljudi, moji meštani, gde ja sam tezgaroš i stalno me pitaju pa gde možemo da te vidimo, naravno ja pevam i klubove gde dolazi ta manja populacija i gde oni kažu ma gde tu dolaze deca i onda je ta prilika da se mi sretnemo jednom godišnje na tom vašaru ko voli mene da sluša i eto, ja sam tamo tradicionalno, jeli, i znaju da je, ne dolaze zbog mene, taj inače Šabački vašar, ja mislim da je najveći vašar u Srbiji. Ja sam čitala da tih 5 dana koliko traje taj vašar negde posveti od 250 do 300 hiljada ljudi. I ne samo iz Srbije. Čak imam prijatelje koji svake godine dolaze iz Pariza zbog mene na taj vašar. E sad, rekla si, ja sam tezgaroš. Koliko je to pežorativno značenje u tvom poslu? Jer mnogi pevači će reći da oni imaju nastupe, a ne tezge. Pa, pazi, ja smatram tezge, šta podrazumem po tezge, ja sam pevač koji radi privatne veselja, prvenstveno. Radim i klubove i kafiće, ali to preko leta u sezoni, naravno da ne mogu da stignem, jer sam prezauzeta, gde zimi već, znači, mogu da gostujem negde u nekom lokalu. Eto, ja smatram da je tezgaroš neko ko radi ta privatna veselja i ko peva tu onu našu pravu narodnu muziku. E, možda je to i tajna tvoja. Ono što si ti pevala na tom vašaru, to su neke pesme koje se na televiziji pre svega nisu čule poslednjih 20 godina i taj repertoar koji ti neguješ na upravo tim veseljima je nešto potpuno drugačije od svega onoga što pevaju tvoje koleginice. Pa ja sam 2015. snimila neki miks tih s jednim bendom, miks starih pesama koji je prosto zapalio YouTube, milionske preglede je imao i gde god me vidi ljudi kažu ma daj onaj tvoj miks, inače pod nazivom komšijski miks, daj onaj tvoj miks, molim te. I tako sam nekako postala prepoznatljiva po toj staroj dvojici. A video si, bilo je tu i nekih malo novijih pesama i za malo mlađu populaciju video si da je tu kod nas bilo i starijih i mlađih, ali naravno sve to ne bi bilo tako da nije bilo mog dragog kolege Ere.
On je tu da dovede tu atmosferu do usijanja, video si. Dobro, ali kako je raditi sa Erom kad se onako otrgne kontroli? Koliko je to teško? Ne, nije uopšte. Nije uopšte zaista teško. Era je pun energije. Ja sam samo u jednom trenutku onako u onom zanosu njegovom, ja sam rekla, Ero, ma preturit ćeš me se vine. Era je prvenstveno dobar čovek, dobar pevač i za sebe ima karijeru, naravno, a pre svega je dobar showman, kao što si video. Dobro, ja ga nekada pitam, ma Ero, odakle ti ta sva energija? I ja mu se stvarno zaista divim. Ali se desilo nekada, eto, pomenula si to da je malo falilo da padneš sa bine, što smo i videli, to jest ja. Da li se desilo nekad da si pala sa bine? Ne, nije mi se. Mnoge tvoje koleginice su napravile onako karijeru na društvenim mrežama upravo tim padovima. Pazi, ja zaista nisam nikada pala sa bine. Ne znam, mada dešavalo mi se kada sam dugo godina se bavim ovim poslom, ali kada sam počela da za vašu kuću da snimam, dešavalo mi se da sam toliku tremu imala da sam mislila, jao, sada ću stvarno da padnem, da, ali nije mi se desio nikakav peh. Dobro, kada si ti u pitanju, evo, 2020. godine objavljen je ovaj duet, došla korona, promovisano koliko god je moglo, šta se dešava na tom planu i koliko je pevačima koji imaju nastupe, koji imaju onako redovan priliv novca sa tih nastupa, bitno da se pojavljaju u medijima i da li im to doprinosi povećanju cene ili jednostavno tom nekom imidžu, e, postojim i dalje, nisam samo na terenu, eto, mogu da malo radim nešto i za onako svoju dušu, za sebe, za publiku koja me voli, koja ne može da uvek dođe na svaki nastup. Pa, evo, ja upravo sam se čula sa mojim kolegom, saradnikom, mojim dragim saradnikom i vašim saradnikom, Sinišom Tufekčić, da mi je kritikovao i rekao, zašto si se povukla ti u tu medijsku ilegalu? Šta se dešava sa tobom? Ja zaista imam dosta posla i prosto nisam imala vremena posle korone, svi su krenuli sa tim slavljima da nadoknade to vreme. I evo sada spremam nešto novo, vraćam se na tu scenu, ne da bi podigla cenu, već prosto da dam nešto ljudima, tim koji me traže i koji vole ono što ja radim. E sad, kad se sprema ta nova pesma, da li je to sad onako u stilu te dvojke koju pevaš, odnosno to što dobro prolazi kod publike, ili želiš ovako nešto moderno, što u suštini, ja mislim da mnogi pevači greše, da uvek idu na tu kartu, e, kao ovo je sad za publiku, trenutno je moderno, a na nastupima pevaš sve ono što je suprotno od ovoga što se snima. Pa, pazi, iza sebe imam dva singla dvojki pre ovih modernijih pesama. Ja imam sada trenutno u ponudi tri pesme i gde razmišljam šta ću, neću da žurim, ali obećavam da će to biti ili kraj januara ili početak marta, nikako februar. Možda zbog te 2020. godine, pošto mi je bila, ono da kažem, baksuzno, jeli? Sada da li će to biti dvojka ili nešto modernije, još uvek zaista, ne znam, evo. U studiju ću da uđem početkom decembra, do tada mogu da odlučit ću šta ću. A šta je ono što je od trenutno aktualnih pesama ušlo u narod? Pogotovo na tim nekim veseljima. Da li je ono što mi slušamo i što nam se prezentuje po medijima kao noviteti, novi hitovi, da li je nešto od toga uspelo da zaživi ili da preživi, što bi se reklo? Veoma, veoma malo pesama od noviteta. To su većinom stare dvojke i starije pesme su oživele od Lepe Brene, od Nade Topčagić, negde su ih zaživeli sa tim kaverima koje su
izdavali kolege. Ali mnogi se bune da upravo što mladi pevači snimaju te kavere, ljudi zaboravljaju na te pevače koji su ih snimili pa kažu, e, daj mi ovu pesmu koju peva taj mladi pevač, a ne kaže ta pesma tog i tog pevača koji je snimio pre 30-40 godina. Meni se zaista nije desilo da spomenu tog nekog koje snimaju kaver, već pravog izvođača. A to nedostatak dobrih pesama čim su toliko kaveri postali aktualni među pevačima uopšte? Pa ne bih rekla. Ja mislim samo da se ove novije pesme slušaju po kafićima i ta mlađa populacija, mada na tim veseljima je raznolika, jel tako, publika i da, ne znam, više se slušaju te starije pesme. Dobro, šta se sad dešava? Krenule su, završene su, ja mislim, ta svadbena veselja, ostaju rođendani i... Nisu još završene. Jesi zakazana do nove godine? Da, naravno, nisu još završena. Te neke punoletstva ima još uvek i svadbi. Sledeći mesec, 3. ili 10. još samo čekamo potvrdu zbog kluba. Gostujemo u Kranjsmontani u Švajcarskoj. Naravno da sam rezervisana do nove godine. Novu godinu još nisam odlučila gde ću, mada sam bila zadnje dve godine kod mog kolege Ere u njegovom restoranu, tako da... Pa što bi menjala ako je već provereno? Provereno je dobro. Nismo se čuli, nismo razgovarali o tome, ali... vidjet ćemo. A mnogo je pevačica izašlo iz Erinog motela koje su napravile onako dobru karijeru. Da. Baš velika imena su pevala kod Ere, tako da Era izgleda taličan pevačicama. Pa ne znam. Meni jeste za druge, ne znam, zaista i ne znam ko je kod njega gostovao i ko je izašao. Šikica. O, da. Sada si me podsjetio, da. E sad, kada malo pre si pomenula ideš u dijasporu, da li tamo i dalje pate za ovom vrstom muzike koju ti pevaš, dakle to je ono što su naučili kad su otišli ili su ovi klinci sad prešli na nešto novo? Pa ja, kada idem u dijasporu, idem, pevam po srpskim klubovima i tu, kao što kažem, tu je raznolika ta populacija. Ima i starijih i mlađih i većinom su to ove starije pesme. Gostovala sam naravno i u Beču svake zime. Godišnje jednom gostujem u jednom restoranu Roma, gde isto takođe samo se dvojke slušaju. Tako da, ne znam. Dobro, pa to je ono što kažem, nekako smo se svi uželjeli toga, a opet nam se to u medijima malo servira. Da. Pa ne znam. Kada, sad, eto, pomenuli smo koncerte, nastupe, odnosno nastupe, gostovanja, i kada pogledaš početak svoje karijere, jel kažeš da si uspela, to sam pitao i prvog gosta danas, kad se nekako okrenuo nazad, jel uvek misliš da može bolje ili treba biti zadovoljan sa ovim što si do sada postigao? Ja nikada nisam jurila za slavom i nikada nisam želala da budem neka velika zvezda. Ja sebe sam uvek videla u nekoj zlatnoj sredini i nisam po svaku cenu, u stvari gradila sam svoju karijeru sama, isključivo svojim trudom i radom. Uvek sam imala posla. Sad naravno da mi je samo ulaganje u karijeru, u sebe, u bilo koji posao, samo ulaganje donosi veće prihode, jel tako? Ali uopšte ne trčim za tom nekom slavom sada da budem na vrhu, ne. Ja volim svoje mesto gde sam, to je neka zlatna sredina i to je to. Cecu, mnogo ti hvala na gostovanju. Vidimo se uskoro na nekom nastupu i... kad budeš snimila pesmu, eto, imaš poziv ovde za gostovanje, da ne bude da me prozivaš ponovo na nekom nastupu. Neću da te prozivam. Hvala ti još jednom na pozivu i nadam se vidimo se uskoro, kao što sam obećala, januar
mart, najdalje. Hvala ti još jednom. To bi bilo to za današnji Grand magazin. Ostanite dalje uz program Grand televizije. Za sam kraj još jednom Ceca Atića. Mi se vidimo sljedećeg utorka.